A što se tiče nas, naravno, puno stvari upada u oči, verovatno najveće i najgore je bahatost, najgore od koje može uopšte da se razgovara. Ovdje ima i agresija koja ne može da se razgovara uopšte, sa kojom ne može da se razgovara. Ali, nećemo o tome da razgovaramo. To bi trebalo da bude krajnje jednostavno. A bahatost ovo generalno bezbriga za sve što se gradi, što se pravi, kako izgleda, mislim, sve se raspada, ovi majstori svi, mislim, koji rade na ovim stvarima koje propadaju, koji se raspadaju, a ljudi kupuju kao da su nove, mislim, to je prevara, obmana, obmanjuju ljudi sa svojom nesposobnošću i svojom brigom, samo kako će da uzmu neke pare, kako će oni da prežive, ili šta god. Pa preživit će još malo, i ako tako budu živjeli. Mislim, ovo su sitni gresi, neko nešto da ti prade, to, mislim. Ti majstori su dno dna, u suštini, ovdje. I ne znam kako su uspeli tako da sami sebe naprave, da pretvore u to, jer su u suštini mogli da budu značajni za društvo. Ali potpuno su podbacili svoje gluposti. I generalna bezbriga, indiferentnost, nemoć, to su sve mislim, to što mi sve znamo od priče, filozofiram. Razmišljamo o stvarima. I razmišljamo o stvarima koje, kako se ne možemo promenimo i onda smo bespomoćni. Mislim, u mnogo pogleda smo potpuno izgubili bitku za koju smo trebali da se borimo. I sad kao da ti ljudi trebaju svi da nestanu da bi ovi novi, pre nego što ovi novi nauče od njih pogrešne stvari, koji su ovi mali mozgovi, misleći da su kao sveznajući uspeli da na sebe nabace tu bezvolju i generalno beznadežnost. I u muzici i svagde beznadežno. Muzičari su ovo umetnost, ovo nije umetnost uopšte. Ne bi trebalo da se emituje naš hip-hop, 95%, 99%. Ali dobro, mi kad napravimo nešto, mi možemo napravimo najbolje na svetu, ali to sad nije naše vreme, čelano. Tako da, izgleda da ljudi koji su mogli, koji se misle da su posebni, mogu da isto tako budu toliko, da promaše, da je to katastrofalno. Tako da se treba paziti koga kopiramo, postali smo kopioci. Što, kako se zove, uopšte ne daje širinu. Tako da, mislim, očigledne stvari. Svako pokušava da opljačka, mislim, mi smo postali, kao mi se borimo kao nešto protiv nekog kapitalističkog društva, mi smo postali najgore njegovo, mislim, ovo nije ni kako to kapitalisti rade uopšte, mislim, kapitalisti, barem oni odrade posao, mislim, oni naplaćuju posao. Ovi naplaćuju ništa i ne rade, mislim, oni su potpuni neprijatelji ljudi, tebi kad treba nešto da se uredi, mislim, mogu da budu bitne stvari koje ti trebaju, i ti tako to, mislim, niko ništa ne sveta više da ozbiljno, ali tako misle da su pobedili, tako da će svako da zezne, da se premešta iz jednog ja u drugog ja, iz dana u dan, bez ikakvog obećanja ka ičemu i bez ikakve lojalnosti ka ikome. To je tragedija našeg društva. Mi smo u suštini, to je Jerotić rekao,
mi nemamo nikakav kontinuitet, tako da zato mi nismo pronašli ništa što je stvarno. Mi smo se sa svim igrali i sa svim se igramo i u suštini nismo izvukli ništa, i socijalizam smo izvukli lopovluk, ono. Kako se zove, dobro, pomažemo mi jedni drugima, ajde, to je nešto, to i tamo postoje još uvek. Tako da, ali smo izvukli loše, neki su izvukli dobro, neki su izvukli loše, tako to funkcioniše. Nema sistema koji može uopšte da ti da, Božju pravdu, to je jako teško, to je moguće samo kako svi ljudi u tom društvu potpuno to razumeju Boga, znači ako ništa nije uopšte nametnuto. Mi stalno tražimo neke zakone, a hoćemo da budemo slobodni, a naša sloboda nas je dovela do tu gde smo, naša sloboda je potpuno neobuzdana i nije prava sloboda uopšte. Tako da, i ta bahatost se izrodila iz nje, ali ovde nema nikakvog zakona, u suštini, meni se svidalo ovo mesto zato što nema nikakvog zakona, možeš da vidiš ljudi za ono što jesu, a to je stvarno ovde postao ne baš toliko širok pojam, koliko jednostavan pojam da se vidi. Ja sam počeo da pišem o đavolu, u stvari, ovde, zato što je ovde đavo evidentan, ja nisam toga ni bio svestan. Šta je sve đavo, u stvari, nisam bio svestan što je sve on pokrio, svagde, u suštini, on je obuzeo naše društvo, i zapadno društvo, i sve, možda isto, Kina, i Kinezi isto, zauzeli su Tibet, miroljubivu zemlju, mislim, svi su potpuno obezglavljeni, i mi sa nekom kao tradicijom koju smo imali, mi smo trebali da se izvučemo iz ovoga manje obezglavljeni, da smo ovo na neki način doživljavali sve. Šta krađu? Krađa se događa kroz celu istoriju. Ali da, kod nas je toliko na otvorenom, onako, toliko evidentna, toliko je svi evidentirali kroz svoje ponašanje, da nam na neki način uopšte ne dozvoljavamo da zaboravimo. Što je kao neka vrsta pakla. Ovde niko nikome ne oprašta, u suštini, zato su ljudi tako grubi jedni prema drugim, i to prema ljudima koji uopšte nisu krivi za njihovo. Za ovu situaciju, mislim, malo nas možemo bilo šta da promenimo ovu situaciju, oni koji mogu, to čine, mada ti možeš, svaki dan menjaš situaciju, ti nisi nikad, mislim, ti radiš sve što je tvoje mogućnosti, to je sve što se od tebe traži, u suštini se od nas ne traži nemoguće, od nas se traži moguće, što možda izgleda kao nemoguće, ali uopšte nije nemoguće, tako da traži se jedna saosećajnost i da, prevazilaženje. Mi moramo da prevaziđemo ovu situaciju. Mnogo ovoga što je bilo u prošlosti nas, poslednjih 20-30 godina, je samo vredno zaborava. Znači, treba da se prevaziđe što pre. Ovo ne treba da se doživljava i preživljava, jer je nepotrebno nama. Tako treba počnemo iz početka, zato treba određena doza hrabrosti, ali to donosi određenu slobodu, i energiju, koja je ovdje neophodna. Eto, to za danas. Hvala na pažnju.